Obećali smo na početku emisije da ćemo vas raskladiti i evo pravo letnje osveženje stiže u vidu mlade i atraktivne pevačice Jovane Nikolić. Ona je pre par nedelje izdala svoj album Prvenac Udahni duboko. Jovana, zdravo, dobrodošla u Radar. Hvala, bolje vas našla, drago mi je što ste me pozvali u Radar vašu emisiju. Kaže mi, odmah na početku izvela se pesma Moli Moli. Pa, što je bilo i realno s obzirom da je prvi singl i spot je snimen za nju. Kaže, nisi očekivala da tako dobra reakcija publike bude, pošto bukvalno ne postoji osoba koja pesma nije ušla u glavu i vrti u krug. Hvala vam na tome. Pa svaki put kada čujem, a dosta ljudi mi je to do sada rekao, svaki put se onako zbunim, iznenadim, kao da nisam ja u pitanju. Očekivala sam da će ona dobro proći, zato sam i krenula sa njom, ali nisam očekivala da će biti u tako rekordnom roku. Mislila sam da za promociju neke pesme treba više vremena. Kaži, spot, to ti je bilo prvo snimanje spota, tako? Jes. Je li ti bilo teško na snimanju? Pa nije, ali mislila sam da će biti. Baš iz tog razloga sam okupila sve svoje najbliže, prijatelje i stvarno smo se super, super zezali. Doduše, snimanje je trajalo 2 dana. Moram da pohvalim Petra Pašića i ekipu koja je radila spot. Snimanje je trajalo 2 dana, drugi dan je bilo snimanje podvodno u bazenu i to mi je poprilično teško palo. Poprilično. Sam svaki put morala da se pentram do gore, da uzem vazduh, spustim do dole, haljina mi se veže, krenem da se davim na 4,5 metra dubine, ali bilo je dobro. Dobro, neće imati problema sa smolarskim avanturama, kao što na more, pa ronjenje, pa sve to, neće uopšte imati nikakvih problema, pošto se dobro izvežbala. Pa da, dobra pluć. Pa da, da. Kaži mi, publika se s tobom upoznala 2004. na Beoviziji, pa si zatim snimila i neki duet sa Ognjenom Amidžićem Dodole, a tek si 2010. izdala album. Zašto ti je toliko čekala? Čitavih 6 godina. Pa nije zašto sam toliko čekala, nego sam taj izlazak 2004. godine nije bio planski izveden. I prosto, pošto je sve bilo neplanski, ja otišla na festival sa tadašnjih svojih, ne znam koliko, 20 godina. Ja to nisam htjela tada za sebe i nisam bila spremna za to. Pod nagovorom Kona, Kopca i ostalih sam i otišla i tako reći bila odradila taj festival i posle toga odlučila da krenem malo da izgrađujem sebe, da tražim sebe, da putujem, da završavam fakultet. Prošle godine mislila sam da mi mnogo manje vremena treba da završim i uradim jedan album. I onda sam izbacila pesmu Dodale sa Ognjenom Amidžićem, inače da sam znala da će mi trebati još godinu dana da ga završim, i odredim sigurno ga ne bi izbacivala. Kaži mi, album sad gotov, ima 10 pesama i neko pesme su konceptualno različite. Počinje s nekim bržim ritmom, pa se onda malo tempo smanjuje s nekim baladicama i na kraju opet završavam u tom bržem ritmu. Po kom principu si ti zapravo birala pesme? Si imala neki princip ili kako osjetiš, s obzirom da si ti tekstove pisala za pesmu? Po mom ličnom osjećaju sam ih birala. Neke od prvih pesama koje sam izabrala, naravno, bila je Moli Moli. Onda sam otišla kod Darka Dimitrova sa kojim sam želela da sarađujem od prvog puta kad sam čula za njega, što mislim da je Marijin prvi album koji je radila, Marija Šerifović. I neprikosnoveni kompozitor stvarno, otišla kod njega, izabrala par pesama, krenula sa njim da sarađujem, napisala i tekstove na njegovu melodiju i one su sve bile onako bržega ritma. Ne znam, bože dragi, bit će mi ceo album brz. A inače sam htjela sve da budu balade i onda se na kraju ispostavila da imam samo 2 balade, a da su sve brže. Ali tako sam birala. Ma nema veze, idemo kako ja hoću. Dobro, album je pravi letnji, onako baš osvežava. Drago mi je da je tako. Da. Nije tajna da je tvoj tata poznati reditelj Bota Nikolić i on je, je li te on podržava u cijeloj ovoj priči ili možda želeo da se, na primjer, okleneš glumi, je li te savjetuje, šta on kaže na sve ovo? Pa nije tata želeo, ako mene lično pitate, mislim da nije želeo ni glumu ni pevanje za svoju decu. Ja inače sam absolvent pravnog fakulteta, tako da se za mene pretpostavlja da ću se, jel te, baviti jednog dana i pravom. Ali moja velika želja je bila da budem i glumica i pevačica, sve to još kad sam imala 3 godine. Pa sam ja i upisala glumu, tata se protivio tome, pa sam glumu i napustila, pa sam onda ponovo protivio tome, pošto je jedva progotao da sam upisala glumu. Priču da ćeš upisati, da. Ali da nisam to probala, mislim da bi bila jako nesretna i možda bi se pitala nekdo života, ah, kakva bi ja bila, da li bi dobro, možda bi prošla dobro, ali mislim da nije hteo taj javni život za svoje ćerke, pa ni za mene, ali zna on šta to sve nosi sa sobom. Da. Pa mislim da je zbog toga, ali strepa, ali dobro. Za sad se držiš dobro. Držat ću se ja dobro.
Ok, upravo je tvoj tata bio čovek koji je otkrio Brad Pitta na neki način, pošto je baš njega izabrao kao tada anonimnog glumca da radi s njim na filmu Tamo stana meseca. Jesi ti možda imala prilike da se igraš sa Brad Pittom? Koliko si imala godina tada uopšte? Ja sam, sad sam htjela da vam kažem, ja sam imala tada 6 godina, tako da vam ja sad pričam neke dogodoštine, ne mogu jer se prosto ne sećam. Više pamtim šta su drugi ljudi pričali ili o neke scene, kadrove iz moga života sa tog snimanja. Ali malo mi je onako i pretencijozno, kao sad ću ja tu da pričam o nekoj sili veličini kao što je Brad Pitt, ja, niko i ništa iz Srbije. Ali mislim da uopšte to nikad nisam doživljavala tako senzacionalno kao Brad Pitt ili bilo koga drugog od poznatih ljudi koje sam videla, upoznala, prošla pored njih, a hvala Bogu kroz kuću je prolazilo sve i svašta. Ali šta znam? Mislim da bi mnogo više mogla da ispričam moja starija sestra o tome. Aha, ona se s njim. Dobro, na sledeće nedelje ćemo nju zvati. Na sledeće nedelje ide ona u rade. Ok, kaži mi, da se vratim sad na ovaj muzički deo, postoji osoba na našoj muzičkoj sceni s kojom bi ti uradila duet? Za koju smatraš da bi vam se možda, ne znam, senzibiliteti poklopili glasovi? Da bi se to sve nešto sklopilo? Razmišljala sam na tu temu i imala sam čak i par razgovora vezano za to. Pa u principu, voljela bih da napravim duet sa nekim dobrim glasom. Pa sad, jako volim duete i muške i ženske, ali samo to mora biti neko ko je glasovno sposoban i ima velike glasovne mogućnosti, zato što prosto iza sebe, samo sebe, mislim da bi bio dobar spoj glasova. Ok, pored odličnih glasnih mogućnosti, super si formi, imaš neku tajnu na koji način održavaš sebe, svoj organizam, ne znam, vežbanje, trčanje? Pa, od svega pomalo i imam jako dobru genetiku, ali jako pazim. Pazim šta jedem, pazim da jedem zdravo, volim da idem na plivanje, volim da idem na trčanje, odlazim i u teretanu. Strašno sam aktivna, ali jako pazim inače šta jedem. Ok, pohvaljuju. Više slatkiši me ubije. Znači, voliš slatkiši? Pa volim, kad kad. Smeš to sebe dozvoliš? Smem. Ok. Smem. Dosta pažnje posvećuješ i stylingu, na što svi stavljaju veliki akcent. I je li imaš neko ko te savjetuje šta da obučeš, kako se obučeš? Ili sama sve biraš, ili ti je bitno ono? Sve po mom ličnom nahođenju. Kako sam se taj dan probudila i kako se osjećam? Da li ću evo da budem u dugačkoj, lepešovoj haljinici ili ću da budem u iscepanom šorcu, u iscepanim farmerkama ili nekog toliko kešo? Znači to kako ti ujutru... Kako mi duvne. Kako mi duvne, eto tako se oblačim. Nemam određeni neki svoj pravac. Volim trontovo oblačenje, volim sitnice, volim detalje, volim aramešake, broševe, kape i užasno volim da se trontam sa tim nekim detaljem. Ok, sad je već prošlo izvesno vreme, novine su počele da pišu o tebi, ljudi da pričaju, je li se možda odnos nekih ljudi prema tebi promenio, je li se počelo da osjećaš, da kažem, tu stranu slave? Ne. Ne još uvod? Ma ne, nisam. Sve ostane. Čak i ja samo sebe kada gledam, to mi je jako čudno. Kako je odnos sad prema tebi kad se vidiš na TV-u ili na YouTube-u? Pa čudno, ali ja sam strašno samokritična i samo i sebi nalazim jako puno zamerki. Što si sad radila ovo, što sad ovo ovako, ali šta da radim, tako sam, kako sam prirodna, pa grunam u grlom u jagode. Ali meni je čudno da se gledam i samo sebe ne doživljavam na televiziji ili na YouTube-u gde obično sebe i pogledam. Ali otkud? Kako me vi doživljavate? Super, mislim za sad su sve reakcije odlične na tebe. A kaži mi, evo sad, jedno od poslednjih pitanja, stiglo je leto, hoćeš ići negde na odmor? Čujem da jako voliš Hrvatsko primorje. Volim, divno je Hrvatsko primorje. Divno je naše crnogorsko. Naše crnogorsko. Pa naše crnogorsko, ja sam ipak... U duši Jugoslaven. Pa rodom sam crnogorka, meni je otac crnogorac, tako da ako idemo po toj liniji, šta je tu? I hoćeš raditi letos ili ćeš? Neću raditi. Neću raditi ovog leta, odmaram, pravim promociju sebi u Beogradu i više ću se time baviti. Imam puno stvari, pošto sve manje više radim sama i sajt sad odrađujem, biram ljude, kako šta gledamo. Dosta ću radno to provesti leto. Ako odem negdje, idem sad po 2-3 dana i vraćam se kući. Bićemo obavešteni osobno. Novine su revnosne u prenosu tvojeg života. Hvala ti puno na razgovoru. Mi ćemo sada imati tu priliku da odgledamo tvoj fantastični spot Moli Moli. Hvala ti. Hvala.